Ćao, dragi moji. Danas ću da vam pričam o svojim estetskim korekcijama. Često komentarišete da li imam jednu ili 101, a ja imam želju da podelim sa vama sve i kao da vam kažem zbog čega se kajem, zbog čega ne trenutno. Pa da počnemo. Prva stvar koju sam uradila su grudi. Imala sam jako veliki kompleks, bila sam ravna kao daska, mislim i dalje. Ponekad izgledam ravno kao daska, pa zamislite koliko sam bila ravna. I to mi je u 20-im stvarno pomoglo da se osjećam dobro u svom telu i zadovoljno. Međutim, sada u 30-im nikada ne bih opet uradila silikone i da mogu da vratim vreme ne bih uradila. Jer mislim da su prirodne grudi najlepše i mislim da su implanti nepotrebni. Meni su lično male grudi mnogo lepše od većih i mislim da sad u ovim godinama bih imala savršeno samopouzdanje i da su ostale onakve kakve jesu. Nemojte mi reći da mogu da to popravim, to bi zahtevalo mnogo ožiljaka, ali mogu da kažem slobodno da se kajem zbog istih. Druga glupost koju sam napravila i srećom popravila, jer je bilo moguće, su usta, svoja divna, prelepa usta, kao klinka zbog neke glupe mode koja traje dan danas, samo što su tada fileri bili trajni i ja sam tad pre mnogo godina stavila metakril koji se vremenom promenio, izobličio, izgledala sam ko patka, bio je neravan i tako dalje. I onda sam prošle godine hiruškim putem izvadila sav taj veštački materijal iz usta i sada opet imam svoja prirodna usta, iako nažalost sam morala da prođem kroz operacioni proces da ih vratim. Tako da da, velika su i lepa i ne znam šta mi je to trebalo. Adaktar mi je uradio trajnu šminku, pa uvek izgledam kao da imam neki karmin i s tim sam jako zadovoljna. Radio mi i obrve i jako mi je jako, jako žao što sam negde u srednjoj iščupala svoje i sad nemam te ćoškove, tako da to takođe nikad ne bih opet uradila. Ne znam da li će se da stane u ovaj video. I treća i poslednja stvar koju sam uradila je nos. To sam uradila zato što sam imala devijaciju, nisam imala kompleks, nisam čak imala ni predstavu da nešto nije u redu s mojim nosem, jer kao estetika tada je bila drugačija. Ali svakako sada kada pogledam slike sam zadovoljna, jer ovako je mnogo lepše i za sada sam okej sa tim. Part 2, probat ću da bude kraći. Htjela sam da vam kažem još dve stvari. Na licu nemam filere, bojim se filera, bukvalno sam u fazonu kad krene lice da pada s godinama i gravitacija da vuče na dole, šta bi se desilo sa svim tim filerima, ali ako želite mogu da vam snimim video kad odem kod svog doktora Miloša Veljkovića koji vodi računa o mom licu, da vam kažemo šta radim sa licem i kako se negujemo, kao i koju kozmetiku koristim. Prva stvar, druga stvar, zubi. Donji zubi su moji, lepi, prirodni, gornji zubi su viniri, koje sam posle svega tražila da budu što približniji donjim i da deluju prirodno, ali nikada, nikada, nikada da mogu da vratim vreme nazad, ne bih opet uradila vinire ili bilo šta sa prirodnim zubima, a da nije samo popravka kako treba ili fiksna proteza, zato što fasete, viniri, krunice, šta god, osjećaj nikada neće biti isti kao prirodan zub. I sad iz ove pozicije mislim da su prirodni zubi mnogo lepši, kakvi god da su, samo da su zdravi. I kajem se zbog toga što sam ovo uradila, a nazad nema. I mnogo poštujem doktora koji mi je uradio vinire, Dejana Lisjaka, u Cerek centru na Voždovcu. Govorim ime zato što kad sam otišla kod njega sa facetama, rekao mi je da sam došla sa prirodnim zubima, nikada mi ne bi uradio vinire. Tako da, to je to, sve od mene. Pišite ako želite da znate nešto detaljnije o nekom procesu. Hvala.